Dobar dan, dobri ljudi. Javljamo vas iz Crne Gore, ja i moja ćerka Lara. Ćao, Danas pravimo pastu bolognese. bolognese, kuvamo na otvorenom. U Crnoj Gori smo na selu. I šta nam treba sve za pastu bolognese? Ravna šargarepa, luk, treba će nam 3 štapa celera, mleveno meso, crno vino, pelat, treba će nam malo soka od paradajza, so, biber. I kuvat ćemo ovdje u šerpi pored na otvorenom i na kraju će nam trebati, nisam stavio ovdje zašto je toplo, 2 decilitra mleka. Idemo sve ovo ja i Lara da očistimo, da iseckamo i vraćamo se nazad. Ostanite sa nama. I evo nas nazad, Lara mi je pomogla da oguli šargarepe. Isekao sam šargarepu, luk i celer. Znači iskoristio sam 3 šargarepe, 1 glavicu luka i 3 štapa celera. Znači prvo ćemo da stavimo ulje u šerpu i da ugrejemo ulje lagano i onda ćemo spustimo prvo luk unutra. Ništa, dodali smo luk da ga udinstamo. Znači ova 3 sastojka zajedno, kad je ovako na tanjiru, celer i štapovi ovi celera i šargarepa i luk, to Italijani zovu sofrito. Znači dodao sam bukvalno prstok facoli. Sad ćemo na lagano da iskontrolišemo da nam luk ne izgori i onda ćemo da dodamo šargarepu i celer. Ništa, ovako malo luk kad se ustakleni. To je dovoljno da dodamo i šargarepu i celer, pošto ćemo sad sve to zajedno da dinstamo. I kad ovo udinstamo sve zajedno, onda ćemo dodati deci crnog vina ovdje. I evo nas nazad, ovo je sofrito što bi rekli smo udinstali. I to je moment kada ja dodajem 1 decilitar crnog vina. Možete i belo, ja volim crno. I sada ćemo ovo krčkati otklopljeno da ovo vino ukuva. E pa to je to, sačekamo bukvalno minut, 2 i spuštamo meso unutra. Znači spustio sam meso i sad ga treba varjačom non stop što bi rekli i gnječiti i mrviti da budu sitni komadi tako dok meso ne bude promenilo boju, da bude sivo i onda ćemo dodati ostatak vina, to je drugi decilitar. Ništa, idemo ovo da udinstamo i onda ćemo se vratimo nazad. Ništa, nastavljamo da mešamo, evo vidite da meso već menja polako boju. Ponegde već onako što kažem na sivo, ali moramo konstantno ovo s varjačom da razbijamo da se ove grudvice razbiju, da bude što sitnije, jer će biti naravno sos bolji. I evo nas nazad, ovako kad je meso ovako promenilo, što bi rekli boju, na sivo. Znači uzimamo još 1 decilitar vina, sipamo i sad će vino još da pomogne da se to meso razbije na sitnije komade. Dodajemo so. Dodat ćemo malo bibera. Ćemo kasnije dodavati. Ovo sve sad dobro promešamo i pustimo vetar duva ovdje napolju. Oprao sam ruke, ovo se ovdje pored kuva. Za to vreme možete uzeti blender. Ja volim da uzmem ove paradajze i samo da ih ovako rukom izgnječim, pošto će, kao što kažem, ovaj sos da se kuva 2-3 sata i ovo će svakako sve da se raspadne. Znači možete ovo izblendirati, možete izvaditi pa iseći, a možete ovako ko ja sam uzmete ovako i izdrobiti. To je svakako samo paradajz italijanski bez one kore što bi rekli oguljenje. Malo da se igramo. E to je to, znači ovo je onako što bi rekli ukrčkalo, nema tu više tečnosti. Spuštamo ovaj paradajz što smo ga
izdrobili unutra. Da promešamo sve ovo zajedno. Malo spadne. Da uđe između svog ovog mlevenog mesa. Sad ćemo dodamo ovako jednu supenu kašiku paradajz pirea. To nam je dosta. On će dati onako, ima tu svoju jačinu. Promešamo i to zajedno. I dodat ćemo iz flaše ovaj paradajzove muti. Ovdje ima 7 deci. Sad će moja ćerka Lara da mi pomogne. Sine, ajde napuni ovu flašu s vodom. Nemoj skroz ovako od ovde i onda zatvori samo i promućke donesi mi. Samo sipaj tu na česmi. Sad ćemo da sjednimo ovaj paradajz. Sok od paradajza i sad će Lara da mi donese tu flašu vode, taman toliko koliko mi treba da ovdje sipam, nalijem malo i da se sve to krčka lagano. Evo ovako mi Lara donela vodu ovdje da promućkam ovo i ništa ovdje sipamo, svako će to sve da ukuva. Eto, sipao sam skoro sve, tu je bilo 7 deci. I ništa, sad ćemo ovo sve lagano da krčkamo. Normalno na lagano, s vremena na vreme promešamo i to je to kako se pravi originalni bolognese sos. Znači, treba vam ovo da ukuva. Kuvajte jedno 2-2,5 sata. Normalno mešajte svako malo, proverite i na laganoj temperaturi od momenta kad proveri. Ja ću kuvati ovo poklopljeno i ovo će dosta onako da uvri. I onda samo kasnije dodajemo mleko i to je to. Vidimo se drugari kasnije. Evo nas, unutra smo prešli pošto je vetar duvao, znači tako da mi je par puta gasio vatru i to, pa smo preneli ovo unutra, znači krčkamo na lagano. Već sam ovo otvorio i krčkat ćemo baš ono sporo, onako da baci ključ pomalo i da ovo ukuvamo dobro, da dobijemo gustinu sosa. I evo, posle sat vremena otprilike kuvanja otklopljeno, znači otprilike cena 2 je pao nivo, to nam i treba, znači da izgubimo još, pošto je previše, ono što kaže, što bi rekli tečno je, za bolognese mora biti mnogo gušći sos. I imamo ovdje sa strane, ostavio sam jednu šolju mleka, to će biti za kraj, ali već mogu da je stavim tu, neka ona stoji, sos se kuva, kažem. Neki kuvaju 3 sata, neki duže, znači ja kažem vremenski otprilike, ali ja uglavnom kuvam sos dok ne ukuvam. Ne sme na jakoj temperaturi da se kuva zato što može da zagori. Ovo se polako, što bi rekli, zgušnjava. Znači sad samo treba da pratimo, što bi rekli, da nam ne zagori. Završimo ovo da zgustimo da bude kako treba i dodajemo onda tu šolju mleka i završamo. Mleko će mu da taj blaži ukus, što bi rekli light taste, i da poravna sve to, da iskoriguje, da ne budu jaki ukusi, da vam, nakon što bi rekli, sos i pasta kad pojedete legne. Sad pratimo još nekih 2 sata je prošlo, znači još nekih sat vremena. Znači to je to. Morali smo, kažem, unutra pređemo, nismo poneli našu rasvetu, ovdje sad uklapamo su sve to. To je to, sos je dobio tu gustinu koja nam treba i to je moment kad spuštamo ovu čašu mleka unutra. I završamo naš sos. Na drugom šporetu tamo kuvamo pastu i kad se ovo ukrčka sve zajedno, znači sad ćemo dati ovo mleko, onako lepši ukus, blaži, znači mleko će ovo sve da izniveliše. Da ne bude onako, što kaže, jak agresivan ukus. Dodali smo mleko, idemo da skuvamo pastu i idemo napolje na dvorište
da sednemo i da jedemo. To je to. I konačno moja pasta, sos bolognese je spreman. Evo nas, sedimo napolju, tu je i moja ćerka Lara, Dragan, Nataša. Seli smo napolju, kao što vidite nalazimo se na imanju mog pokojnog strica Dragana Šekarića, gdje sam ja odrastao i po kome sam dao ime mom sinu Draganu. Ovdje ćemo da večeramo. Sad ćemo da serviramo. Dragane, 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 ej, Dragane, Dragane. Pteć ble. Može. Normalno, inače Italijani prvo stave sos u tiganj, pa to malo stave u vodu, što bi rekli, od paste, pa onda to promešaju i to serviraju tako. Nemamo mi vremena sada za sve to. Ja tako radim u Belgiji, ali sad ćemo, sine, može ovako tagliatelle? Može. Sad će for you. Nemoj samo se on ispeče. Just a touch, this is gonna be hot for him. I da stavimo ovako za mene. Mi ćemo ovako da stavimo pastu. Ovo je malo puno za mene. I opsala. Može sosa, pa ćemo da zamešamo. Sine, ti posle kako ti se jede, uzmi još. Izvoli, skaće. Alstublift. Za mene. Ajde da prelijem. Hilo cheese here. Ćeš parmezana? Hoćeš? Evo, sine, za tebe prvo okreni ovu kutlaču, ti ne smeta. Ova da okreni tamo. Nataša, tebi isto, ja? For you, ok. I za mene. To je to. Sad me zanima šta će kaže moja porodica, da li je ovo dobro ili nije dobro. Sad će moja ćerka Lara da proba pastu, da li je dobra ili nije. Ne vidimo šta će kaže. Ali budi iskrena. Reci, dobra je, nije dobra, sine, nema problema. Nikad bolje. Nikad bolje. She said never better, like this. Ok, hvala ti, sine. Prijatno, Nataša. Prijatno, Dragane. Ljudi, bila je to naša pasta bolognese. Počeli smo da je kuvamo napolju, vetar nam je gasio, plin, gas, sve i na kraju smo je završili unutra. Nalazimo se na porodičnom imanju mog strica Dragana Šekarića. Tu smo skuvali pastu, probali. Lara je rekla da je top. Lara je rekla da je dobra, potvrdila je. Znači, skinite video, uradite korak po korak, napravite ovu pastu, nećete se pokajati. Ćao.